I veliki pozdrav svima ljudi, evo jedan kratak klip u kome bih vas samo obavestio da lajkujete našu Facebook stranicu, pošto polako imamo sve veći i veći broj subscribera, 40, što po meni uopšte nije loše za ovo vreme, i čuvenih 1810 pregleda, što je ekstra. Pa da se vratimo što pravimo ovaj klip. Znači, u opisu svakog videa imate link stranice. Samo kliknite tu i odvešće vas na Facebook stranicu i evo je, kao što vidite, tu objavljujemo naš rad i sve vezano za naš sljedeći rad. Kako da objasnim. Znači, kao što sam i pominjao u klipovima, evo, lajkujte stranicu da neće biti održani neki giveaway u skorijem vremenu. To vreme je sve bliže i bliže, pošto se bližimo sve većim i većim broju subscribera. Znači, evo da vam okvirno kažem, giveaway možete da očekujete na nekih pa 60-70 subscribera. Naravno, to neće biti ništa veliko, zato što još nemamo. To će biti neka Steam igra najvjerovatnije ili Origin eventualno, šta uspemo da nabavimo, ali opet bit će za džabe, tako da nije loše. I eto, to sam hteo samo da vam kažem ovim kratkim klipom. Znači, da lajkujete stranicu, na njoj također možete da postavite bilo kakva pitanja, sve što vas zanima, ako imate neki problem, za sve sam tu da vam odgovorim. Pošto i evo vidim, evo, Mahir Amić, evo ti link stranice, samo u opisu videa klikneš i tu si. Trenutno samo 20 lajkova, ali valjda ćemo se poboljšati. I da, još jedan update, kad izbacim ovaj klip, to jest evo već dok snimam renderuje se FIFA Ultimate Team 5. epizoda, tako da možete da je očekujete negde večeras. I to bi bilo to ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip.